Osim cene, dodatna pogodnost jeste i da je za dobijanje kredita poljoprivrednicima potrebna samo potvrda da je domaćinstvo registrovano. Na ovaj način mogu se kupiti IMT-ovi traktori, modeli 539 sa ili bez kabine. Za njih interesovanje najveće. Oni su pod subvencija države, znači 2000 evra im je manja cena nego što je bila do sada. Na tu cenu je mnoge banke odobravaju kredite, velika je lista tih banaka i kamata je 4,5% godišnje. Agro Šumadija je do sada izdala nekih 300 profaktura, oko 100 traktora je uplaćeno, a oko 30 traktora je isporučeno kupcima. Do sada smo poštovali znači, rok koji je bio dogovoren, to je oko 30 dana, znači maksimalan rok isporuke je 60 dana. U Agrošumadiji, koja je ovlašćeni diler IMT-ovih traktora, kažu da za ove modele i inače vlada veliko interesovanje. Saradnja je do sada ostvarena sa Prokredit i Komercijalnom bankom, a u planu je da se ta saradnja proširi i na ostale finansijske institucije.